Kome jebe? Jel tako mi kažete? Jel tako? Kome jebe? Kome jebe? Jel tako? Jel tako pitam? Jel tako? Dobro. Dobro. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Tako? Dobro. Tako? Dobro. Hvala vam. Nema vlogmas, nema trke, nema čaleta, nema forza, nema forest, nema streamovi, nema klipovi. Idem da se zaposlim, da skupam goždje. Pa da vidimo ko će da izgubi, a ko će da dobije. Ne mogu što ga. Idi u pičku vatru. Idi u kurac. Joj bože. Neka, smijte mi se vi samo. Samo se vi smijte i jebavajte mu mozak. Neka, vas zaslužio sam ja. Nema veze.